tu odluku smo doneli još prošle godine na štabu opštine. Doneli smo i skupštinsku odluku, tako da je ovo vozilo preko potrebno za Dom zdravlja Brus, za ovu našu najznačajniju, jednu od najznačajnijih zdravstvenih ustanova, i ovim smo rešili problem da do svakog pacijenta se može doći u svako doba, s obzirom da je naša opština dosta razuđena i da dosta ima staračkih domaćinstava, tako da ovim gestom smo pomogli da naša ustanova Dom zdravlja funkcioniše kao i sve normalne u svetu. Takođe smo doneli odluku i još jedno sanitarsko vozilo da doniramo Domu zdravlja Brus. Ono će stići uskoro, tender je raspisan, tako da očekujem za nekih 10-15 dana da će i to vozilo stići, i time ćemo napraviti normalan, adekvatan vozni park Domu zdravlja ovde u Brusu, kako bi mogli da naši pacijenti i naša staračka domaćinstva, da im pružimo zdravstvenu uslugu. Ta cena nije nikada ni velika ni mala, ali je vrlo značajna, zato što ne samo u onim vanrednim situacijama su potrebna ova kola, već i u onom redovnom našem obilaženju pacijenata. Kako predsjednik reče, mi smo jedna razuđena opština i čini mi se da nam je najviše potrebno ovakvih kola da bi mogli da stignemo do onih najudaljenijih, onih kojima smo mi najpotrebni. Ja sam taj neki svoj radni vek proveo na terenu i prosto ne mogu da se otmem utisku da je ovo jedan od najvećih gestova koje smo mi mogli da dobijemo ovde. Normalno, i sa onim što je u putu za tih desetak dana, čini mi se da ćemo da popunimo taj vozni park koji će sigurno da bude jedan, ajde da kažem, adekvatan i od onih koji je najpotrebniji u ovom momentu. Mi na tom godišnjem nivou prođemo preko 600-700 hiljada kilometara u prevozu pacijenata. Jeste to daleko Beograd, Niš, jer mi smo vezani sa time, i naročito Ribarska banja Kruševac, tako da takva vrsta vozila nam je stvarno i najpotrebnija. Ovom prilikom ja moram da kažem da se zahvaljujem i predsjedniku opštine i lokalnoj samoupravi, koja čini se u ovom momentu dobro gura u leđa, i nadam se da će ta saradnja da se produži i ove godine, jer sve ovo što radimo, radimo upravo za korisnike naših usluga, i čini mi se da je ovo pravi dobitak da mi uvek možemo da stignemo do njih. Do sada, s obzirom na taj naš vozni park koji je izuzetno star, po 18 i 20 godina, mi nekako nismo ni mogli, jer smo imali mnogo kvarova. Ovo momenta već to izbegavamo i čini mi se da će ta usluga da bude na višem nivou.